Roosevelt je rekao, ja sam spreman da ostanem u Teheranu sve dok je maršal Staljin. Onda se i Churchill izjasnio. Ako bi bilo neophodno, spreman sam da zauvek ostanem u Teheranu. Kolega, jeste li vi tamo vodili zapisnik? Samo jedna stvar. Pobjegli su. Kolega, nemam reči. Postupam po savjesti. Za Boga, predajte praznoj učionici. A ne, ja sam hteo da ispitujem, ali nemam koga. Moram da predajem, nemam izbora. Izvolite ako vi imate neke pitanje. Ako nemate, hvala vam što ste bili na našoj konferenciji. Osjećao sam da drogiram.